Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će opozicija sama odlučiti da li će bojkotovati izbore ili ne, ali da on može da garantuje da nema načina da dođe do izborne krađe i da je spreman da omogući da to potvrde i međunarodne institucije. U intervjuu za Prvu televiziju Vučić je rekao da od 15 ljudi na biračkom mestu njih 10 predstavljaju opoziciju i da nije moguće da dođe do izbornih manipulacija ni na samom izbornom mestu, ali ni posle glasanja. Predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić izjavio je da opozicija mora da ostane jedinstvena u odluci da bojkotuje izbore ako vlast do kraja septembra ne obezbedi fer i demokratske izborne uslove. Jeremić je rekao da je bivša vlast u Makedoniji pala godinu i po dana pošto je opozicija bojkotovala izbore, a da je Slobodan Milošević poražen nakon što je prava opozicija bojkotovala izbore 1997. godine i dodao da tadašnje stranke opozicije koje su učestvovale na tim izborima posle toga više nisu imale gotovo nikakav uticaj. On je ocenio da vlast Srpske napredne stranke ne može još dugo da traje i da sistem puca po svim šavovima, dok je mentalna stabilnost predsednika Srbije Aleksandra Vučića sve više upitna i to je sve očiglednije. Suđenje donedavnom predsedniku opštine Grocka, Dragoljubu Simonoviću, odloženo je danas za 20. septembar, zbog izostanka jednog optuženog i nekoliko branilaca u Drugom osnovnom sudu u Beogradu. Simonoviću se sudi povodom optužbi da je druge optužene podstrekavao da u znak opomene zapale imovinu Milana Jovanovića, novinara portala Žig.info, 12. decembra prošle godine. Apelacioni sud potvrdio je presudu Višeg suda u Beogradu protiv televizije Pink zbog povrede ugleda i časti Saše Radulovića, navodi se u saopštenju pokreta Dosta je bilo. U Dosta je bilo kažu da je sud presudom obavezao televiziju Pink da na ime naknade nematerijalne štete Saši Raduloviću isplati iznos od 100.000 dinara sa zateznim kamatama i nadoknadi troškove sudskog postupka. Predmet spora bila je povreda prava na privatnost Saše Radulovića tokom emitovanja priloga o lažnim sindikalnim aktivistima. Politička šteta koju prouzrokuju propagandni timovi vlasti koji se predstavljaju kao mediji i novinari poput Pinka, Informera, Srpskog telegrafa, Studija B i drugih, daleko prevazilazi iznose štete koju presuđuje sud. Ovakva sudska praksa je direktan podsticaj za nastavak zloupotrebe medija u obračunu vlasti sa opozicijom, ističe se u saopštenju. U Čelincu u Republici Srpskoj danas je otvoren novoizgrađeni most Srbija, koji je tako nazvan u znak zahvalnosti prema srpskoj vladi jer je izdvojila pola miliona konvertibilnih maraka u njegovu izgradnju. Most su otvorili ministar za rad Zoran Đorđević, predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović i načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković. Dva srpska kluba koja su sinoć igrala svoje mečeve kvalifikacija za Ligu Evrope mogu da budu zadovoljni ostvarenim rezultatima pred revanš u Beogradu. Fudbaleri Partizana pobedili su u Rilu ekipu Konah Skija sa 1:0. Jedini gol na meču postigao je Aleksandar Šćekić u 62. minutu. Revanš je na programu narednog četvrtka u Humskoj. Čukarički je odigrao nerešeno, bez golova sa Moldeom u Norveškoj. Srpski klub imao je svoje šanse, ali može da bude zadovoljan rezultatom pred revanš koji će se igrati u sredu na Banovom brdu. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije.